Dobro jutro, kolega Ranđelović, tebi i našim gledaocima. Tako je, ja sam sa zamenikom gradonačelnika, gospodinom Vidojkom Panajotovićem, požurili smo iz jednostavnog razloga što je Vidojko Panajotović uvek na terenu, uvek sa narodom, a eto, iskoristit ćemo ovu priliku da ga pitamo o nekim važnim infrastrukturnim projektima. Gospodine Panajotoviću, dobro jutro i hvala što govorite za jutarnji program. Dobro jutro i vama i gledaocima televizije Pirota. Prelepo jutro, ovde neki radovi na zgradi Skupštine grada, znam da nije u vašem delokrugu poslao da krenemo od toga, pretpostavljam rekonstrukcija fasade. Jeste, pa planu je za ovu godinu da izvršimo rekonstrukciju fasade i mi to evo počinjemo da radimo, čekamo to za mesec kada nam bude gotovo i mislim da će opština dobiti novo ruho, a to je ogledalo grada. Mislim da tu dolaze svi ovde kod nas, znači mi moramo da imamo jedan primjer. Slažem se sa vama, da se okrenemo ono što je u vašem delokrugu posla, poduži spisak, pa ajmo redu. Pa mi smo do sada radili po planu što je bilo, ostalo je na treći deo, znači završeni deo koji moramo završiti do kraja ove građevinske zone. To je sokak u selu Poljska Ržana, to je od crkve pa prema magistralnom putu u gore. Tu je vodovod radio svoj deo posla, znači promenio cevi, kanalizacija, ono što je rađeno i sada to dovedemo u pravo stanje. Onda ulica Živojina Nikolića Brke, Knjaz Miloš trotoari treba da se urade, onda Prvomajska ulica rekonstrukcija, 13 autobuskih stajališta što ovde u gradu što u selima, onda nastavak radova na probijanju ulice Ćirila Metodije ka drugog ringu, normalno radit ćemo i put prema Prisijan Kamik i put prema Mirkovcima, sada se radi, to je trenutno, danas ću da odem da pogledam, onda u Gnjilanu i jedan deo prema Držini. Mislim da je pozamašna posao ove koje smo imali, mi želimo da ovo ispunimo 100%. Ako smo uložili ove godine oko 2 miliona evra samo za puteve, onda je samo jasno, ali mora ponovo da kaže, ne možemo, stignemo svuda za sada, pokušat ćemo to da rešimo sledeće godine. Imamo 72 sela, imamo preko 300 km lokalnih puteva i trudimo se da uradimo, kao što smo i obećali, jer nama je cilj da do svakog sela dođe asfalt, da svi ljudi imaju ravnopravne odnose, da svi mogu da dođu u grad, da dođe kod njih, da selo žive, jer ako to ne uradimo, za 10 godina naša sela će opustiti. Ako znamo da sad prosek 70 godina, mislim da moramo naći načina da i ove mlade ljude koje žive ovde, ako imaju neku poreklu, selimo da ih približimo svojim roditeljima. Tako je. Ako se neko bori za selo, to ste upravo vi, posle ovog razgovora odmah idete u Mirkovce. Da, idem za Mirkovce, gore se vrši hitna intervencija, posle onih padavina koje smo imali, put je bilo u katastrofalnom stanju, nije moglo da se prođe i izvođač rada već radi već par dana gore i posle toga otići ću tamo. I da vam kažem da firma Trace radi rekonstrukciju ovog puta prema planinarskom domu, koji je stvarno bio, pa mi smo bili spremni, jer da nije u našoj nadležnosti, da zabranimo taj put i pravac, jer stvarno ono je neprohodno bilo. I da išli smo na razumevanje i Trace, pošto je to i njihovo R221, to je republički put, evo, već nedelju dana vrši rekonstrukciju tog puta prema 4. kilometru. Odlična saradnja sa resornim ministarstvima. Apsolutno, to je ono što je uvek bilo. Imamo dobro, prvo to su lična poznanstva, naravno što ja iz ministra iz Socijalističke partije Srbije lično poznam sve i mislim to se pokazalo i sve na konkurse koje smo imali, mi smo prošli. Očekujem sada da i najnovi konkurs koji imamo iz Ministarstva za životnu sredinu, gde smo konkurisali za preko 5 miliona dinara za sadnju pošumljavanja ovde nas u Pirotu, da i to prođe i onda stvarno napravili jednu uspešnu sezonu što se nas tiče i lokalne samouprave. Ono što se uradi se i osjeća, putni pravac prema Temskoj i dalje, sada putni pravac prema Babušnici, zaista su dobro određeni poslovi. To su samo neke... Apsolutno, tačno, ja očekujem da sledeće godine, pošto verovatno imat ćemo sastanak sa koridorima ove nedelje ili sledeće, da ono što su obećali, putni pravac prema 600 km gore prema Planinarskom domu bude završen, onda sa Dikom Bunar selo Blato i ovaj put od rampe, Knjaževačke ulice, pa tamo do prebijenog dela, tamo da to završimo komplet, jer taj put sad stvarno sad frekventan, jer još nije napravljena ova petlja, to da kažem, petlja će biti. Sada dolazi kod nas, vršit ćemo ekspropriaciju zemljišta, znači država je obećala, država je bila
i ta koja je promenila pravac, jer taj put je trebao da ide desno, ne levo, ali o tom potom, nama je cilj da mi imamo petlju i da ljudi koji žele da idu u Staničenje tamo iz tog kraja ne dolaze u Pirot pa idu u Staničenje, znači 15 km duže, i mislim da ćemo na taj način uspeti i da razvijemo i Staru planinu. Kad očekujete da taj posao bude završen? Pa ja očekujem da taj posao bude završen, ne verujem da će biti do kraja ove godine, ali do proleća bit će sigurno. U svakom slučaju, poštuju se ti dogovori. Na čelu ste Fudbalskog saveza Pirotskog okruga, neko ko se zaista bori za pravdu u fudbalu, imate odličnu saradnju i sa čelnim ljudima saveza, čovek ste fudbala, nekadašnji fudbaler, golgeter, pa ne mogu da vas ne pitam, naravno pratite, znate šta se dogodilo u Varvarinu, vaš komentar. Pa dovoljno se ono što nije trebalo se dogodi. Znate, ja sam uvijek bio za sport i sportsku i vitešku borbu. Ko je bolio, nek pobedi, dajemo ruku, spremamo se sledeći put da pobedimo i mi. Tamo je bilo rezultat već jasan, ne znam šta je bilo, znači organizacija utakmice je bila nikakva. Čim su uspeli da, a čuo sam da se dešavalo neke neprijatne stvari pre početka utakmice, da je napadnut naš šofer, da je za vreme utakmice poliven jogurtom i vodom pomoviti sudije, da niko nije reagovao, da milicija nije bila prisutna na terenu, ali to je obaveza delegata i delegat ne bi trebalo da počne utakmice ako ne vidi prisutne tamo na terenu, jest da on ima prijavu i da to odgovara MUP, ali ono što se dešavalo posle, to nije, nema veze sa sportom, to jednostavno to je divljaštvo i mislim da će organi, prvo da kažem, to ne donosi odluku RIS, pročitao sam u nekim medijima, portalima, da to ne, to on je pod ingerencijom Fudbalskog saveza Srbije, Srpska liga je tamo i oni odlučuju o tom. Hvala vam najlepše, eto, kao i uvek, Vidojko Panajotović, spreman da odgovara na sve teme. Kolega Ranđeloviću, čuli ste, mnogo će se raditi do kraja ove godine, sve dok uslovi to dozvoljavaju. Imali nekog pitanja iz studija?